Svima ljudi, Petar je ovde, u stvari Pekoslavin, ne zovem se Petar, Pekoslavin. Danas ćemo da pričamo o tome kako hoćete vi, u stvari, želite da igram sledeće i ono što želite da igrate, ono što želite da igram, napišite u komentarima, da. A komentari što nisu bili u ovo posljednje vreme i klipovi što nisu bili kao ovako redovno će biti. Klipovi će biti svaki dan po 4. No čak i 3. 3-4. Tako. Tako da, ono što želite, ovo morate da pogledate stvarno. Ako želite da... Hejteri, ako želite da ja više ne postojim na ovom YouTube-u, ako ne želite da me gledate, onda idite sa YouTube-a. Zašto ću biti poznat na YouTube-u? Zašto ću biti poznat na YouTube-u? Da. Ono što se neće vidjeti jeste moja faca. Igrat ćemo čak i PS5. Neka fan od vas napišu komentare jesam. I u stvari ja. Ne. Napišite, ovo je sad kraj klipa. Napišite svi. Napišite svi, ne znam, igre. Ok, znači napišite ili neki joystick ili tako nešto, ti emoji, samo ih prepunite. Preplavite ceo YouTube. Pokušajte to. Ko uspe, daje mu srce na komentar. I...